Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i meni je stvarno izuzetna čast da vam predstavim mog večerašnjeg gosta. I ovako svi su bili oduševljeni kad sam rekla da on dolazi. Jako ima puno posla, evo uspeo je da dođe u studio televizije Stara Pazova. Moj gost večeras je gospodin profesor dr. Ale Kračić, predsednik RAS Akademije, Razvojne akademije Srba. Dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našli. Evo Pa ja ja ne sam... odbijam pozive iz Srema od kad je bilo junačko obaranje Stealth Fightera, kogod me zove iz Srema na bilo koju televiziju, to ja dolazim, eto, to je moja moralna dužnost i drugi bi trebali tako. Mi pričali Da. pre emisije, uopšte nisam imala pojma da je o tome reč. Nekako su ljudi koji govore ono što misle, koji govore istinu, postali heroji poslednjih meseci u Srbiji. Zato su ljudi valjda bili oduševljeni kada sam rekla da vi dolazite. Prosto, kako se Pa ja vi bi trebalo osjećate u da ovakvoj sam situaciji? heroj zadnje 22 godine, jer obavio sam se posledicama bombardovanja kad drugi nisu smeli, pa ste imali univerzitetske profesore koji kažu mi smo postali svesni tek 2012. Nije tačno. Ja sam postdiplomske studije na medicinskom fakultetu upisao septembra 99. godine na medicinskom fakultetu u Beogradu. I odmah sam počeo da radim to. Jesam ja uporedo i magisterijum i doktorat odbranio iz hiruških intervencija na maksilarnim sinusima, ali sam radio odmah od početka samog studiju o posledicama bombardovanja uticaja na zdravstveni sistem Republike Srbije. Tako da ima onih koji su bili od samog početka svesni i to kad neko nije svestan je greška u naučno-istraživačkom radu. Ti kad pretpostavljaš, pogotovo što je bilo bombardovanje Republike Srpske 95. gde su se videle posledice, jer ja sam imao tu ekskluzivu u svom hiruškom radu da sam pokojnom profesoru Gojku Stojčiću, koji je bio i direktor instituta za oralnu i maksilofacijalnu hirurgiju posle 5. oktobra, i to išao sa njim u Doboj, u zdravstveni centar, niz puta da vršimo intervencije na pacijentima iz Republike Srpske i cele Bosne i Hercegovine, koji su stradali od posledica bombardovanja 95. I onda, saznavši za to iskustvo, jer tamo isto korišćeno siromašeni uranijum i druga nedozvoljena sredstva, onda normalno da smo pretpostavili da će se nešto desiti i sa pacijentima u Saveznoj Republici Jugoslaviji, u stvari Srbiji i Crnoj Gori. I to je greška onih koji nisu odmah ušli u to istraživanje i sprečavali nas da vršimo ta istraživanja, maltretirali nas i na razne druge načine, politički i drugo, ali eto, uspeo sam nekako to da izguram, ali ključna posledica svega toga da moj drugi doktorat, koji je bio desetogodišnja studija, znači od 99. do 2009. nije nikada etički komitet medicinskog fakulteta odobrio se to brani, nego sam ja posle te studije pisao knjige. I eto, to vam je to što kažete vi, neko ima hrabrosti, neko nema hrabrosti. Ovo su sve naučno-istraživački rad i činjenice koje smo pokušali da plasiramo o posledicama NATO agresije, pa nismo uspeli i sada isti lobi sprečava i istinu o pandemiji. Dakle, to su isti ti ljudi. Pa to sad vas pitam, kome je u interesu da mi ne saznamo istinu? Dobro, nama je tada 99. Evo, ja sam imala 18 godina, recimo, bilo nadrealna ta priča o siromašeni uranijum. Ali, eto, sticam okolnosti, ja sam iz Valjeva, pa je, jeste dosta stradalo u bombardovanju i pravljene su ubrzano bolnice posle toga i čuli smo tada da se priča da je to za ljude koji će tek biti, dakle, bolesnici pa od maligniteta. Da, pa to je zbog iskustva iz Republike Srpske, jer 95. je bilo bombardovanje. Znači, unapred se znalo da će biti oboleli. Za njih se nije znalo. Razumem da neko iz Republike Srpske kaže nismo znali u narednih 5 godina. Ali mi smo videli šta je počelo da se dešava tamo. I bilo je i radova koji su objavljeni. Ja sam se eto bavio tim pacijentima, zahvaljujući to moj pokojnom profesoru, i tada sam video šta znači drugačije lokoregionalno širenje malignih tumora, drugačija agresivnost, pa kako patohistološka dijagnoza jednostavno ne može patolog da bude tako precizna kao što je bilo za neke tumore ranije. Znači, sve sam ja već imao iskustvo početkom 2000. godine, zahvaljujući tim bolesnicima u Republici Srpskoj koje sam operisao sa mojim profesorom u okviru postdiplomskih specijalističkih studija. I onda je nemoguće da neko, kad je to alarmirao, ja sam to svugde pričao, znate, po kliničkom centru, po medicinskom fakultetu, po stomatološkom fakultetu, imamo te slučaje. Znači, ljudi su čuli priče, te su priče bile blokirane. To je taj problem bio. Jedini koji su radili ozbiljno istraživanje je bila Vojno-medicinska akademija, koji su imali jedan projekat od 2000. do 2005. godine, naravno za vojne osiguranike, jer oni nisu mogli se baviti civilnim sektorom. I taj projekat posle 5 godina je imao zaključak da će biti katastrofalna situacija u povećanju malignih bolesti u Republici Srbiji. Eto, ako nisu verovali meni i mojom pokojnom profesoru, mogli su Vojno-medicinskoj akademiji da veruju. Međutim, od 2005. je opet na volšeban način taj projekat prekinut i ono što je urađeno za vojne osiguranike nije primenjeno na civilni sektor. I tako sam ja, zahvaljujući insistiranju na tim studijama, stekao neku netrpeljivost u tom lobiju koji, moram da vam kažem iskreno, je antisrpski. Otuda postoji ta neka
prokazano. Da, sam ja. I sad kad je došla ova pandemija, opet gledam da branim struku i taj naučno-istraživački rad. Opet isti su to ti ljudi koji su sa druge strane. Nikako da se oslobodimo, što se kaže žargonski, tih domaćih izdajnika. Ste i inicijator ideje za osnivanje instituta koji bi se bavio, je li tako, ovaj, posljedicama NATO bombardovanja? Jeste. To je prilikom odbrane mog magisterijuma. Ja sam gledao nekako da upodobim da bude 24. marta 2003. na četvorogodišnjicu početka bombardovanja. Međutim, pošto je bio problem, tada je ubijen premijer Đinđić, onda je moralo nekih mjesec dana da se odloži odbrana mog magisterijuma. I prilikom odbrane magisterijuma na Medicinskom fakultetu u Beogradu, dakle, bila je puna sala, ja sam tada izrekao tu rečenicu, neophodno je napraviti institut za posljedice NATO bombardovanja koji bi bio zajednički za Republiku Srpsku, Republiku Srbiju i Crnu Goru, jer tada je bila Srbija i Crna Gora, zajednica država. Gde bismo i sa naučno-istraživačkog aspekta multidisciplinarno pristupili tom fenomenu. I ne bi se bavili samo zdravstveni del, nego bi se bavili materijalnom odštetom, jer tad je već gotov bio elaborat da je 105 milijardi dolara ukupna materijalna šteta koju su izazvali kroz posljedice NATO agresije 99. godine, a u Republici Srpskoj nije bila izračunata. Znači, bio bi jedan ekonomski rad kojim bi se bavio taj institut. Međutim, ništa, sve te moje ideje su meni kačene kao neka negativna karakteristika, umjesto da sam dobio ordenje i BIA, i UDBA, i vojne službe, i OZNE, i KOSA, i svih službi mogući koji su postojali za taj rad, ili da imam 10 plata u ovom sistemu. A vidite, nagrađuju se agenti stranih farmaceutskih kuća. Eto. Sve je kontra od onog što je normalno. Pomenuli ste Crnu Goru, tamo je tek utihnula ta priča s obzirom to da su oni ušli u NATO. Nisu, da, tu se vidi da je njihova strategija. Tu neće strategija ni biti više istrage. Sad vidite, tu ima nekih podataka da je NATO savez baš obnavljao njihove bolnice, ovo što ste pričali da je po Valjevu krenulo i to. Tako da ja mislim da je taj establishment Mila Đukanovića pokušao nešto da radi sa njima zakulisno. Da bi tu štetu naplatio. Koliko se ja razumem u taj ekonomski elaborat, nisam se bavio samim preciznim računom. Od tih 105 milijardi dolara, 5 je išlo za Crnu Goru, što je lako nadoknadivo, a 100 milijardi je išlo za Srbiju. I vidite, taj establishment se ponašao slično kao recimo što se naša vlada ponašala u vreme premijera Đinđića. On je pokušao na neki način ekonomskim transakcijama da izvuče deo te ratne odštete. Pa sećam se kad je prodavana duvanska industrija Niš, koja je u vreme Smiljka Kostića nikad nije vredela više od 200 miliona evra, Đinđić je uspio da je proda za pola milijarde evra. Dakle, 2,5 puta više i postojala je ugovor u neka klauzula da je to za odštetu od NATO bombardovanja. Vjerovatno da je na taj način i Milo Đukanović nešto radio u Crnoj Gori, ali to su sve neki ugovori pod velom tajne oko kojih nije smelo se priča sad 20 godina, tek sad to izbija na video. Eto, ja sam zahvaljujući nekom mom komši i prijatelju iz detinjstva koji je radio tamo na toj duvanskoj industriji, znao da su takvi ugovori spajani između Filip Morisa i vlade Srbije. Znači, nije između duvanske industrije, nego vlada Srbije direktno sa američkim investitorima. Sad, koliko je još bilo tih investicija, ne znam, ali očigledno da je ovaj premijer pokojni video da je reč o, kako to da vam kažem, hoštaplerima, da on nema drugačiji način nego tako tu ratnu odštetu da izvuče. Pa u to vreme, recimo, Koštunicin kabinet je bio jako protiv, jer je on bio legalista, da to mora sve da se preda na Međunarodni sud, da to je samo minimalni deo odštete, ovo je veliki iznos. Ali neke presude su donesene u Beogradu, je li tako? I presude su ali donesene. Nisu otišle dalje, kad ne, je reč pa o Međunarodni. One, pazite da vam kažem, ako se završi pravosudni proces i Okružni sud u Beogradu donese presude protiv čelnika NATO saveza, to vam je solidna polazna osnova i za odštetu, jer je dokazana krivica, prekršena krivična dela su dokazana. Do našeg establishmenta je bilo da li će to predati na Međunarodni sud. Međutim, umjesto toga, na nekakav volšeban način, te presude su došle na Vojni sud, koji je posle tadašnji režim ukinuo kao instituciju i onda se kao ne zna ko treba to dalje da prosledi Interpolu. Jer da je urađena procedura s naše strane kako treba, ti ljudi bi imali crvene poternice Interpola. Znači, kod nas je reč o gušenju tog pravosudnog procesa koji je bio protiv čelnika NATO saveza, očigledno iz političkih dogovora. Pa znači, antisrpski orijentisani ljudi evo, definitivno postoje. Kako sam ja prošao. Ja sam rekao šta bi bilo neke druge, da sam nacionalnosti u nekoj drugoj državi, rekao sam šta bi dobio. A vidite, ovdje je neki zazor prema meni, on priča. Pa svi to mi znamo. Pa dobro, ako svi znamo, evo ja sam hrabar pa sam izašao na televiziju da je još 6 miliona ljudi koji će ovo da potvrdi. Onda ne može pola miliona da vam rukovodi. Znate, to je onda ko u Belorusiji za Lukašenka koji stalno ima 95% glasova. Ne može nikako niko da ga skine kad je narod samosvestan i bira takvog čoveka za lidera. Džabe im oni mitinzi od 100 i 200 hiljada ljudi po Minsku, to je ništa za Belorusiju. Ali vidite,
kako se on ponaša, znači glas naroda je predsjednik. A ovdje je, pokušava se da glas naroda bude, budu eksponenti zapadnih nosilaca krupnog kapitala koji ovakve kao ja unižavaju tamo bušem i gume sve šta su mi radili, kako sam sve probleme imao i na radnom mjestu i van njega. I to je sad kao normalno zato što ja suviše pričam. Ne vidim što sam ja loše rekao, ja se borim za duhovno i biološko očuvanje svog naroda jer pokušavam da s porodicom živim ovdje ako može. Pa nažalost, zbog takvih razloga koje ste vi naveli, neprijatnosti koje ste vi imali, mnogi naši stručnjaci jesu napustili Srbiju, što jeste problem jer sada nove generacije tih doktora koji dolaze, a sa vrlo sumnjivim referencama. Da, pa to zaista može bude jedan veliki problem u Srbiji. Ja trpim veliki pritisak i porodice i prijatelja što sam nekoliko ključnih tih ponuda koje se ne odbijaju eskivirao na neki fin način da ipak ne zatvorim što se kaže leđima vrata tih nekih inostranih instituta i kliničkih centara, jer zaista ne znam šta će ovdje biti. Ne sviđa mi se ni malo, nisam optimista, a eto mogu negdje lepo da zarađujem i da živim napolje, obezbedim svojoj porodici, što se kaže, lagodan život, samo preko svojih zlatnih ruku, ništa drugo. I da uđem u hirušku salu i da me sve ovo ne interesuje. Međutim, znate, ako pogledate malo istoriju svoje porodice i okruženja, onda je sramota tamo neki moji preci, znate, ginuli su za ovu zemlju. Ja sad ne mogu da dođem ovdje kod Tine na televiziju da kažem šta mislim. Pa ne može to tako. Eto, ipak dok još mogu ovako da se nosim kroz tu borbu, a da ne ugrozim ozbiljno svoju porodicu, ja ću to da radim. Ako ugrozim ozbiljno, kad me više ne budu, onda znajte da je to. Okay, ima jedan što je lupo prstom ovako, ali nije za ove teme. Svaka čast za stav, ali ono što ću da se vratim na trenutak NATO bombardovanje i posle svega polemiše se da li bi Srbija trebalo da uđe u NATO ili ne. Jako znamo sve. Pa ima tih političkih stavova, recimo bliskih tim shvatanjima Mila Đukanovića, jer on je, kako da vam kažem, sećate se da je bio borac na Dubrovniku sa šlemom, virim u nos ispod šlema, išao tamo, borio se protiv Hrvata, onda je odjednom postao antisrbin, njegov deda poginuo tamo u četnicima i tako. Mislim, to on je očigledno da nije iz ideje promenio te svoje stavove, nego iz materijalnih tih relacija u koje on više veruje nego u ideologiju. U stvari smatra da je prosrpska ideologija pogrešna i da šteti narodu u Crnoj Gori jer ima takvo iskustvo, svi su protiv Srba, onda ajde mi da budemo sa ovima koji su svi protiv Srba. Bez obzira što ima te krvi u sebi. Da, ima te neke ekonomske razloge za takav svoj stav. I takvih stavova imate i ovdje koliko hoće. Znači da je Kosovo i Metohija nama teret, da ga se treba odreći. Ne odreći, ali pustiti da se preuzme u nekom imaginarnom statusu, što se nažalost trenutno i dešava. Znači, niko ne vodi računa, na primjer, šta to znači ovako za naše srpsko biće duhovno, da ima stvari koje ne možeš da se odrekneš i tu treba gledati od pametnih naroda. To je kao što biste tražili sad Jevrejima tamo da se odrekne, pa oni pre bi sve izginuli nego što biste nečeg odrekli. Ali da, nekako se takva informacija, ovo je sad što sam ja dao, seku, znate, nema ih na televizijama, eto, mora se dođu u Staru Pazovu pa da se podsjeti kako su neki pametni narodi izgurali neku akciju. Jednostavno, niko ne želi to da proturi, ali bi nešto asociralo na Kosovo i Metohiju, na NATO bombardovanje, na neke laži sad pandemijske koje su se desile. Kako pametni narodi to uspeju da reše? I suština celog problema je to spinovanje veliko medijsko koje se dešava u okviru raznih tema i od koga hitno moramo da se oslobodimo ako želimo se izvučemo iz svega. Pomenuli ste Kosovo, pretpostavljam da ste čuli izjavu novoizabranog predsjednika Bajdena američkog koji je čestitao Dan državnosti 15. februara predsjedniku Vučiću i rekao, a sada da priznaš Kosovo. Pa evo, ja bih pokušao tu da na neki fini način mu tražim da onda ako to tražiš od mene, moraš da vratiš onaj srpski opanak što si kupio na Skadarli. Tako neki gest bi napravio u šali, nešto bih uradio, onako si da bude simpatično celom svetu, jer nemoj šta mi kupuješ ti onda opanke po Skadarli kad hoćeš da se prizna Kosovo i Metohija. Ima uvijek načina da se odreaguje na pravi način. Inače, čestitka skandalozna. Da je on tu prejudicirao već i pogazio rezoluciju 1244. Sve jednostavno nije se ponašao kao državnik u koga se može imati poverenje. To je ono na što sam ja upozoravao. Ako ne pobedi Trump i ne dobije drugi mandat, da kreće problem Kosova i Metohije. A sad si Vašingtonski sporazum onda dovodi u pitanje samim tim i cela ta priča oko Vašingtonskog sporazuma. Eto, neki su jako bili protiv tog sporazuma. Ja sam tad rekao da to i nije tako loše, jer suština sporazuma je da je potpisano
između dve jedinice iste države. Mm-hmm. To je tako se potpisuju tu ekonomski sporazum. Pazite, takav sporazum nemaju Kanada i Amerika, a maltene ne postoji njihova granica. Ali sporazum između Prištine i Beograda je potpisan, tako da je on ipak išao nama na ruku i onda da vam kažem iskreno to što je potpisano nešto za Jerusalim ili to, svi vam narodi i državi gledaju ono što je za nas bolje. I uvek je lako objašnjivo to da mi želimo da Kosovo i Metohija ostane u sastavu Republike Srbije po principu više od autonomije, manje od nezavisnosti i da bi zbog toga potpisali šta god nekome nešto treba u celom svetu, pa nek se ona druga strana ljuti. Ili ako je ta druga strana moćna, vi sprečite da mi to potpišemo za Jerusalim, ali onda nam obezbedite da Kosovo i Metohija ostane u sastavu Srbije. To vam je mudra diplomatija koja je kod nas manjka, ja ne znam iz kojih razloga. Sve više su ti pritisci iz Amerike sada ka tom priznanju Kosova. Tu, ka srpskom priznanju Kosova. Sad u ovoj situaciji bez Rusije i Kine tu ne možemo ništa. To kad je u pitanju Kosova i Metohija, verujte mi, kompletno mi sve treba se prebaci u rusku ambasadu i da se prepusti njima. Nema tu više sad filozofiranja. Suviše smo mi mali za to kad smo do ovde došli. Jer daljim pritiscima biće neko prinuđen da to potpiše, onda neće. Verovatno ne bi smeo da izlazi ovde na ulicu više. I evo pre nego što pređem na drugi segment razgovora, samo sam ostala dužna još jedan gledalcima. U vezi sa predlogom obrazovanju Komisije za istraživanje posljedica NATO bombardovanja, koja je 2018. u Skupštini formirana, šta se dogodilo sa tom komisijom? Više niko o tome ništa ne priča. 2019. je predsjednica Skupštine tadašnja Maja Gojković ponovo pokrenula tu priču. Menjali su se nešto članovi komisije više puta. Da li ste vi bili pozvani u tu priču? Ne, bio je predlog jedan kod Maje Gojković da ja moram da budem u komisiji jer jedino sam ja napisao dve knjige o posljedicama bombardovanja koje su usko, stručno, naučno-istraživački rad koji je prikazan. Uh-huh. Međutim, vidite da je profesorka Dana Grojičić rekla da komisija ništa nije radila i ona je to javno kazala na nacionalnoj frekvenciji pre godinu dana. Onda kako je došla ova pandemija, to je sve zataškano, ali ako vam ključni član te komisije kaže da to ništa ne valja, da to treba hitno rasformirati i napraviti druge ljude kao članove komisije. Međutim, reč je o tome da je to već 20 godina prošlo od momenta kad je prva komisija trebala da bude sastavljena. Sve se to političkim odlukama minira i očigledno da neko nekim stranim ambasadama mora da podnese referat kako se ne radi na problemu realizacije ratne odštete i onoga što bi trebalo da se radi. Dakle, ovde je reč o tome da je pritisak zapadne diplomatije takav da to mora samo da se pomene, da se ne uradi ništa konkretno, da se ne tuže NATO države. Da... I onda, u stvari, mi se orijentišemo na pomoć tih nekih prijatelja iz inostranstva, kao što su recimo konkretno Talijani koji su podneli tužbu za one njihove vojnike silne koji su se porazboljevali na području Kosova i Metohije. I sad mi sledimo Talijane koji su posledica svega toga što uzrok, se desilo, a ne ono što smo mi trebali od samog početka. I u suštini je to naš ceo društveno-politički sistem u poslednjih 20 godina postavljen tako da bez obzira što je bilo 4-5 promjena vlasti, ni jedna vlast ne sme to da potražuje. To da li oni nešto potpišu kad dođu na vlast sa tim čelnicima NATO saveza koji sede tu po našem generalštabu, to ja ne znam, nemam te podatke, ali osnovano sumnjam da postoje nešto što ili pisanim ili usmenim putem obećaju da neće raditi i sve ovo što se kaže žargonski zamlaćivanje javnosti, nikakvih. Veći efekat su imale komisije Ujedinjenih nacija koje su dolazile 2001. godine sa svojim izveštajima koji su podneli tamo u Ženevu, u njihovo sedište i u Njujork. Dakle, veći efekat su imale na uopšte svetsku javnost o posledicama bombardovanja te komisije bili su ljudi iz Senegala, članovi komisije i nekih drugih zemalja van evropskih, pa kad su videli kakav je to ekocid i zdravstveni genocid ovde počinjen, onda su napisali ljudski izveštaj. I umjesto da naša država eksploatiše te izveštaje, njih, osim u mojim knjigama, nema tih nigde. Znate. I iz toga se vidi da je to jedna neozbiljnost, jedno čisto spinovanje gde se ne radi za duhovno i biološko očuvanje srpskog naroda, nego samo za lične funkcije i fotelje i ispunjavaju se direktive zapadnih ambasada. Vi ste i pokretač inicijative za podizanje spomen obeležja i kapele svetim jasenovačkim mučenicima kod Kule Nebojša u Beogradu. Da. E, zanima što pa se evo, desilo sa tim, a evo tema je ovih dana ponovo pokrenuta. Imao sam i podršku jevrejske zajednice za to, jer reč je o leševima koji su plutali od Jasenovca ka Beogradu. I tu vi ne znate ko je Srbin, ko je Jevrej, ko je Rom. Znači, 20-30 hiljada leševa je u pitanju. Možda je baš većina jevrejskih leševa. Ja sam to objašnjavao. Bio je Ruben Fuchs, gastroenterolog, moj kolega, tada predsjednik jevrejske opštine. Sad je
sin od Edvarda Neumana, inače taj Edvard Neuman je školski drug moje pokojne majke i mi smo ovako u dobrim odnosima i oni su oduševljeni to mojom idejom jer shvataju ljudi da je tu bilo mnogo Jevreja. 5000 neke bilo, pa opet za njih vidite da oni svoje žrtve mnogo više poštuju nego mi. I moja ideja je bila da to kod Kule Nebojša, u stvari to nije Kula Nebojša, mi starobeograđani znamo da je to Temišvarska kula, takozvana Kula Nebojša, nešto drugo kod crkve Ružica, ali ajde, neke krste kako hoću. Uglavnom tu je neki parking gde su ti leševi koji su plutali Savom zakopavani. Građani su se spontano okupljali, neki put i nemačka komanda pomagala u tome jer oni su plutali svo vreme, 41. do 45. Savom do Beograda. To je bio Smarad, od Senjaka do Terazija se po svedočenju moje pokojne bake prenosio. I jednostavno je nemoguće da se tu baš za ovih 80 godina ništa ne napravi. Onda sam predlagao da Srpska pravoslavna crkva koja u svom kalendaru ima Svete jasenovačke mučenike tu podigne kapelu Svetim jasenovačkim mučenikom, pa nek bude i spomen obeleži i kapela, a može spomen obeleži da bude onako da bude i jevrejski znak i krst i koji god hoćete. Ima slično u vašem kraju, u Valjevu ima jedan spomenik, da može taj spomenik da se napravi njegova replika. Ništa to nije problem uraditi, ali vidite da sama ideja nailazi na jedan veliki otpor meni još uvek tog nepozlatnog proustaškog lobija koji je u Beogradu. Jednostavno ne mogu da proniknem ko su ti ljudi. Ne znate gde su posmrtni ostaci sinova, sina Vojvode Živojina Mišića. Pa da, i vidite, bez obzira na sve te naše utice, to nema nikakve veze ni sa onom komunističkom vlasti, ni sa bratstvom i jedinstvom. To je potpuno jedna druga struja, jer to je period koji je prošao pre 30 godina. Ovde je reč o tome, pazite, da jevrijska zajednica ne može to da izboksuje, žargonski rečeno. Dakle, to su vam ti neki uticaji tu koji se dešavaju apropo svih nas koji pokušavamo da nešto uradimo korisno za duhovno i biološko očuvanje srpskog naroda, dolazimo na velike prepreke i onda ja često nailazim na sugestije, pa što se baviš stalno tim škakljivim temama? Pa u normalnim zemljama i kod normalnih naroda to nije škakljiva tema, nego je to tema za najviše odlikovanje, i crkveno i civilno. Kakva škakljiva tema? Ali eto, vidite, ta zamena teza vlada i danas. Pretpostavljam da pratite dešavanje u vezi sa filmom Dara iz Jasenovca i da je navodno ispao iz trke za Oskara. Da. Dakle, priča o 700.000 ubijenih Srba, naravno Jevreja i naravno i Roma. To je ono što malo ljudi pa, i zna. Pa pogrešan je marketing urađen, znate. Ja sam školovani menadžer, nikome ne pita. Tu je trebalo da se insistira na jevrejskoj zajednici koja je jaka u Americi. Da tu ima dosta poklanih Jevreja i oni bi to izgurali za Oskara. Ali to, vidite, te predloge kako ja dajem, to je nepopularno. I onda neka ideja kada prođe moja, ja prepoznam je posle na Dnevniku 2 da je to moja ideja, to je tako što neki od tih funkcionera naprednjaka ode Vučiću pa to ispriča i onda prikaže kao svoje. Tako. Ali ja, drago mi je kad god se nešto dobro uradi, makar i ti polupismeni bili nosioci ideje, mada je svima sumnjivo da je takvom funkcioneru nešto palo na pamet. Ali važno je da se uradi nešto dobro. Uglavnom, suština problema sa ovim filmom je da je loš marketing sa naše strane bio. Znate, i kao da se i dalje plašimo da kažemo što je bilo u tom Jasenovcu. Vi ste profesor Živanović 60. Godina rekao, pa ga nije UDBA streljala, nego su podržali to njegovo istraživanje, na kraju su i napravili tamo taj spomenik. Ovde se svi bave time da li je to državni projekat ili nije. Ja mislim da u ovom trenutku nije uopšte važno, bitno je da se istina kaže, da sada ne treba da se politički niko prepucava u ovakvoj situaciji. Da vam kažem iskreno, u ovoj državi to državni projekat je toliko relativno da ja mogu samo negativno tome. Moja karijera vam je bila državni projekat, pa vidite šta sam doživio. Moja karijera je bila državni projekat Savezne republike Jugoslavije za hirurgiju glave i vrata. Pa pogledajte danas šta mi se dešava u kliničkom centru. Dakle, nema, državni projekat je relativno u slabim državama. Državni projekat može pre da nam nametne neka strana ambasada nego neko naše ministarstvo, pošto smo sami dozvolili da smo u takvu situaciju. Moram da vas pitam i u vezi sa pandemijom za kraj, to je nešto što o čemu se evo već priča, nije to, zato sam ispustila negde da bude pred posljednjim pitanjima, zato što i nije, ja mislim da više niko i ne priča o pandemiji, sada svi pričaju samo o vakcinama, ali vakcina je, ni o maskama, ništa, sad je samo vakcina, ali mi imamo, evo ja baš gledam po društvenim mrežama, više nekih slučajeva ljudi sa paralizom, je li to stvarno istina da imaju takve neke nuspojave? Pa čak i smrtni slučajevi. Da, to su za ove zapadne vakcine i sad mi smo to očekivali. Ja sam upozorio na vakcine sa zapada koje se prave novom nanogenetskom tehnologijom. Da je to nepoznata tehnologija. Nikad nijedno imunizacijono sredstvo nije pravljeno tom tehnologijom kao što se prave. Tu prevodu znači da one menjaju potpuno... Pa ne može drugačije. Evo sad ću da vam objasnim to. Dakle, te vakcine Pfizer i Moderna i ne znam sad još neke isto se prave na tom messenger RNK je
napravljena tehnologijom koja nikada nije korišćena za pravljanje nijednog imunizacionog sredstva. I za to vam treba deseta godina da ispitate šta sve može da se desi. Jer to ne morate vi sada očekujete kad primite vakcinu, gledate čovjeka narednih 5 minuta, će da padne mrtav ili neće. To se gleda čitavu deceniju kada je neka nova tehnologija. S druge strane, Sputnik i kineska vakcina, to su stare te tehnologije. Kineska vakcina na umrtljene virusima, tako je Torlak nekad pravio. A Sputnik jeste na aktivnom virusu, ali oni ljudi već imaju iskustvo, pravili su takvu na aktivnom virusu i za ebolu i druge neke imunizaciona sredstva. I onda kada vi imate poznatu tehnologiju, automatski je manji period provere tog imunizacionog sredstva. Mada i za njih rano, to 2 do 3 godine bi trebalo i za ta imunizaciona sredstva sa istoka da prođe da bi se tačno znalo sve efekte. Ali nema govora da njihovi efekti mogu da budu ni približni ovom imunizacionom sredstvu koje po samom načinu tehnologije vam otkriva da ono u stvari obezbeđuje da vi imate genetsku predispoziciju da ste otporni na COVID-19. Dakle, ja ne znam kako ljudi, čuo sam da neke moje kolege pričaju da to ne menja genetiku. Pa šta vam menja ako stičete novu genetsku predispoziciju? Šta vam onda menja? Bubrege, želudac. Znači, koji deo tela vam je u stanju izmene, promene u odnosu na stanje pre vakcinacije da biste bili otporni COVID-19? Koji je to sistem u organizmu? Uglavnom, reč je o tome da smo mi ovde zbog tih agenata strane farmakomafije ugroženi ozbiljno informaciono i da mi ne dolazimo do pravih podataka u čemu se radi. Ja znam da je negde sredinom novembra obelodanjeno da je Pfizer ovde u stvari krenuo da sprovodi tu četvrtu fazu ispitivanja imunizacionog sredstva gde se ispituju nus pojave na širokoj populaciji, u stanovništvu. I vi recimo izađete na njihov sajt i vidite u toku je eksperiment, četvrta faza koja se završava 1. juna. I svako ko je primao Pfizerovu vakcinu je u tom eksperimentu. I to je ono potpisivanje onih papira kod za Haški tribunal da vi u stvari pristajete da budete deo tog eksperimenta. Ja ne branim nikome, ne bi ja vama uopšte branio. Ako hoćete Pfizerom, slobodno se vakcinište. A moje je da vam ja kažem o čemu se tu radi. To je to što je profesor Nestorović tražio da hitno se raspusti knizni štab, jer oni nisu obavestili javnost. Drugo je vaše demokratsko pravo da vi učestvujete u eksperimentu. Da, kako da ne, samo izvolite, slobodno primate Pfizer, desit će vam to. Možda ste mazohisti pa to želite, nemam ja nikakav problem s tim da svako odabere imunizaciono sredstvo koje hoće. Ali uloga krizna štaba u tome da upozori koja je razlika između zapadnih i istočnih imunizacionih sredstava, a oni to nisu radili. E sad, imam jedno logično pitanje. Zašto Torlak ne proizvodi vakcine i zašto Galenika ne proizvodi hlorokin? Pa ovo drugo pitanje je iz bliske prošlosti i to ću probati da vam odgovorim. Galenika je počela da proizvodi hlorokin. Dakle, predsednik države Aleksandar Vučić je direktno sa predsednikom Francuske Makronom obezbedio neophodne sirovine za proizvodnju leka hlorokin. I tokom proleća prošle godine proizvodnja je počela. Svi su se slikali u Galenici, hlorokin ide niz rafove, onako lepa jedna kutica, piše ćirilicom hlorokin. I vi ste rešili profilaktičko sredstvo za ovu zarazu koja vlada. Dakle, idealno rešenje, ja sam to podržao svim srcem i dušom. I tražio sam da se još jedan lek uvrsti, to je lek Arbid. Rusija ga proizvodi sad pod nazivom Arbidol, a mi smo ga do 1992. godine proizvodili kao Arbid. Za koga je poznato da u indikacijama piše da je za sve koronaviruse. Dakle, vi imate dva moćna profilaktička sredstva. Najverovatnije da bi bio statistički izuzetno manji broj obolelih da su se ta dva profilaktička sredstva koristila onako kako sam ja preporučio. A koristila su se i u Rusiji i u Francuskoj, naravno uz velike probleme koje imao posebno profesor Didier Raoult od te farmakomafije, jer je on objasnio način na koji taj hlorokin, koji inače antimalarik, deluje za ovu zarazu. U Rusiji dan danas kada neko ima oskudne simptome i po testu je pozitivan, dobije Arbidol i u prva 3-4 dana on mu reši čitavu bolest. Znate. E sad, eliminisanjem namernim tih profilaktičkih sredstava je očigledno da je neko u Republici Srbiji spremao teren za vakcine. Ali je prošlo period od pola godine kada je mnogo ljudi obolelo i umrlo. Šta ćemo sa time? To su ozbiljna prekršajna krivična dela. Znači, na tome treba insistirati, da li Nestorović da oduzmeš licencu ili ne, što on drži stavove iz vremena kad je on učio fakultet. Pa ja isto te stavove držim. Da imamo šta ćemo sada? Šta ćemo sa vama koji ste sprečili pravilno lečenje pacijenata? Nemojte ja da pišem jednu prijavu ovde, da vidite kako će se pušiti cela Srbija. Nego ja gledam da se završi
sve mirnim putem, ako može da bude što manje obolelih i umrlih, da već jednom izađemo iz ove pošasti. E, to sam htjela i za kraj da vas pitam, kada ćemo mi da izađemo iz čitavog ovog haosa i da pomenemo i Svetsku zdravstvenu organizaciju, zašto ne za kraj, i čitavu tu priču koju finansira između ostalih i Bill Gates, koji sve više ovih dana priča o nekakvom ukidanju sunčeve energije, što je isto zastrašujuća stvar, da bi se nešto sprečilo globalno zagrijanje. Znači, nastavlja se agenda ta, pa vidite, Svetska zdravstvena organizacija, sve osim Svetska, ona je već postala na osnovu tih podataka o njenom finansiranju jedna privatna organizacija Billa Gatesa i te družine, koja, pogotovo kad je predsjednik Trump ukinuo davanje Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, ne znam sad što će se desiti sa Bidenovom administracijom, ali mislim da američka administracija više nema nikakav interes da se upliče u finansiranje Svetske zdravstvene organizacije, kad je to isti establishment, Bill Gates, Biden, ista je to ekipa. Oni su prepustili Billu Gatesu da to bude njegova privatna kompanija, ali su istovremeno uspeli da Svetska zdravstvena organizacija stekne te atribute svetske vlade koje oni teže, jer to je očigledno globalna organizacija koja deluje na celoj planeti i njima je upravo i trebalo nešto ovako kao pandemija da bi imali razlog za upotrebu te svetske vlade, a kroz koju će opet da se vrte enormna finansijska sredstva, jer očigledno da je ovo sve izazvano namerno i nama u medicini, kogod je pošteno završio fakultet posle onog svedočenja koleginice koja je radila u laboratoriju u Wuhanu gde je COVID-19 pravljen tako što je na poznati virus S1 dodata sekvenca virusa HIV-a ili SIDA. Jasno bilo da onaj ko pravi laboratorijski virus želi da izazove pandemiju. Dakle, to više nema sumnje oko toga. Svako ko priča nešto drugo ne želi dobro ili spinuje namerno zbog tih direktiva koje ima od Svetske zdravstvene organizacije, u stvari te farmakomafije. Ovde je sada problem što Svetska zdravstvena organizacija unižava naše zdravstvene struke. Sve. Sve komplet. Kroz te direktive koje oni daju, koje su suprotno onih učenja koje smo mi imali na fakultetu. Dakle, više ti ne vredi ako si završio fakultet, nego moraš da se držiš direktiva Svetske zdravstvene organizacije, što je inače karakteristika tih velikih farmaceutskih industrija. Jer oni su izdavali te direktive i uputstva za upotrebu leka. To se jasno vidi ko je to pisao. Nema to veze. Svetska zdravstvena organizacija, to su samo spikeri farmaceutske industrije globalne. I tu je sada velika opasnost da ćemo mi doći u situaciju da smo svi džabe učili na fakultetima ako ne ispunjavamo direktive farmakomafije. To je sada već u realizaciji i zbog toga borba treba da bude oštrija, hrabrija i naše državne službe moraju već jednom da obelodane dokumenta, dakle konsultantske ugovore koje imaju neki članovi kriznih štabova i drugi funkcioneri u zdravstvu sa stranim farmaceutskim kompanijama Novartisom, Pfizerom i bilo. Jer ti ljudi ne smeju da učestvuju u državnom sistemu Republike Srbije. Oni mogu da rade za svoje privatne firme. Ovo je vreme demokratije više, ovo nije vreme Staljina i Tita. Znači, možeš da radiš za stranu kompaniju, ali ne smeš da imaš nikakav uticaj na državni sistem Republike Srbije. Mislim, eto, u ovoj situaciji bi bilo bolje da je vreme Staljina da se to reši jednim golim otokom, ali šta ćete kada u ovom procvatu demokratije ne smete te mere da upotrebljavate, ali ovo može, da, kako da ne. Da ljudi koji imaju konsultantske ugovore, u stvari su agenti strane farmakomafije, ne smeju da učestvuju ni u jednom delu državnog sistema Republike Srbije, jer je reč o privatnim zapadnim kompanijama koje ovde žele da ostvare svoj profit i interes. Njima nikako nije interes poboljšanja zdravstvenog stanja stanovništva u Republici Srbije. Naprotiv, njima interes što veća distribucija lekova. Kao što ne bilo, nije nikakav filantrop, da. A kada će kraj svega ovoga? Evo da zaključimo. Pa ne znam, to zavisi od tih svetskih nekih relacija. Mi smo tu samo kolateralna šteta, to ovi veliki moraju da odluče između sebe kako će se dogovore, šta će ko da uradi. Da vam kažem iskreno, sad ide to oko tih COVID pasoša gde oni ne žele da ubace te ljude koji su se vakcinisali Sputnikom ili kineskom vakcinom na listu onih putnika koji mogu da putuju na zapad. O COVID pasošima da zažive? Ja mislim da hoće. I to će biti eto, jedna velika svetska podela ako su oni drugačije ne dogovore. Međutim, što se tiče zdravstvenog stanja, ljudi mene shvataju pogrešno kad kažem da je ta podela dobra. Za pametne ljude je to dobro. Kad bi se napravio jedan veliki kineski zid prema zapadu, da možemo da živimo normalno, ali vrlo teško da će se to desiti. Mislim da će na kraju ipak da se postigne neki dogovor. Eto da je ostao predsjednik Trump, verovatno da bi već neki ljudi bili procesuirani, jer sve potiče ipak iz Amerike i tog zapadnog establishmenta. Ali, kako je rekao Trump, nije ništa gotovo. Pa dobro, vidjet ćemo, ne znam, imam ozbiljne sumnje u to, jer izgleda da ni on nije očekivao toliku jačinu te duboke države ili imao pogrešne
informacije. Ovde je sada ključno jeste ono što je on rekao da je farmakomafija ta koja vrti najveća finansijska sredstva. I onda vi jednostavno ne možete otvoreno da se borite protiv takvih ljudi, pošto ne znate koga su sve potkupili. I ovde su u najgoroj situaciji u stvari pacijenti. Moje kolege su sve razočarale. Vidite da ovakvi kao ja nema ni 10%. Moje kolege, neverovatno koliko su potrčale za tim novcem da je njima ovaj Hipokratova zakleta u stvari otirač tamo. Ja to nisam tako vaspitan, ne mogu to da učim. Ili možda zato što, šta znam, nisam toliko zavisan od tog posla finansijski, mogu uvek nešto da radim privatno, ovi drugi koji su zavisni, svi se plaše pa ako izgubi posao, oni ili su neznalice, ne mogu da rade. Znate, kada biste vi radili, operisali privatno, morate znate svoju struku, ne možete da... Pa ima dosta i oni koji ne mogu da rade privatno. Šta će on mora tamo da ispunjava direktive farmakomafije, da piše one recepte, on ne zna ništa drugo u životu da radi, ili dobio posao preko mame, tate, nepotizam tamo, nepotizam, pa drži to da. Mesto i onda se drži direktiva Novartis i Pfizer. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Nadam se da ćete naći u budućnosti još više razloga da ostanete u Srbiji. Molim i drugi put. Imate. Nadam se da nas i ove kamermane neće pohapsiti posle ove emisije, ali čuo sam da je u Pazovi blagonaklona milicija prema ovakvim izjavama. Hvala vam još jednom i vidimo se uskoro. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.